Pozdrav dragi gledalci, šta bih vam poručio u ovom klipu, kako ste dragi gledalci? Uvek smo imali dobru saradnju sa svim narodima u okolini, nadam se da neće biti hejta, znači u ovom klipu bazirat ću se na moj narod, u ovom klipu neću vređati druge nacije, ali imam i nešto lepo da vam poručim. Nek je srećna svima srpska nova godina, malo pre vremena ću vam čestitati tu novu godinu, evo 11.17 je sad, ali ja vam to čestitam pre vremena, znači puno sreće, zdravlja i ljubavi, tako nek vam je sve sa srećom. Imam ja puno gledalaca iz Bosne, iz Hrvatske, svi me poštuju, ali nadam se da razumeju to što čestitam svom narodu, znači nadam se da nikome ne smeta to što ja čestitam to mojim ljudima, znači to je lepo, znači poštovanje prema svom narodu i tako, nadam se da bi svako trebao da ima respekt prema svom narodu i to je jednostavno nešto osnovno, polazimo od toga pa sve idemo dalje, jednostavno, to je tako. Tako je uvek bilo i tako će uvek i biti. Veliki pozdrav dragi gledalci. Sve najbolje. Vidimo se u sljedećem klipu.